To bi bilo sve za danas. Vidimo se uskoro. Nadam se. Hey, got a permit for those guns? Pozdrav, dragi gledalci, ja sam Ilija, a ovo su recenzije Airsoft Shop Srbija. Što se ja derem? Ja ne čujem sam sebe. Šta je ovo? Elem, zbunio sam se. Večera sam predstavljamo Colt 1911 verziju Kimberly. Nažalost, nismo uspeli da nađemo pravu varijantu tog pištolja, pa smo se poslužili verzijom Colt National Match od 9 mm. To je ovo malo čudo ovde. A ovo je Kimberly. Šta bi bilo lepo znati o Coltu? Sve priče o Coltu su već zadnjih 120 godina ispričane. Pojavio se početkom 1900. godine, svoju premijeru i krštenje je imao u velikom, odnosno u Prvom svetskom ratu i od tada se nalazi u većini američkih filmova i na strani dobrih i loših momaka. Verziju koju predstavljamo u Airsoftu, Kimberly, je verzija borbenog ratnog pištolja. Nastao je sredinom 70. godina i konstruktor koji je odgovoran za proizvodnju dotičnog modela je uzeo sve dobre karakteristike Colta 911 i implementirao novi borbeni pištolj Kimber. Ubacio je nosač lasera ili taktičke lampe i još neke dodatke koji borcu na terenu omogućavaju lako i bezbedno i još ubojitije korišćenje prave stvari. A sada probamo Kimbera 1911. To je sve. Vidimo se uskoro. Pozdrav.